Srbiju, dobro reče Beograde, hvala vam što ste došli u ovom broju. Molim vas. Retki su trenuci kad se ostaje bez reči, ovo je sigurno jedan od tih, mislim, tresem se, ne znam šta da kažem, a toliko bi toga rekao. Pre svega hoću da čestitam našim šampionima, basketašima i košarkašima na fenomenalnim uspesima. Ne samo ove godine, već svih ovih godina i kroz istoriju, i hvala im što su prihvatili da budem deo ovog slavlja i da se zajedno družimo večeras. Ovo je ostvarenje dečačkog sna za mene iz jednog velikog razloga, a to je taj da sam kao klinac, kao i mnogi iz moje generacije i svih generacija, sam bio tu u masi i slavio velike medalje sa šampionata naših slavnih košarkaša, vaterpolista, odbojkaša, svih velikih ljudi koji su predstavljali Srbiju na najbolji mogući način u svetu. Tako da ovo je za mene nestvarno. Jesam imao tu veliku čast i zadovoljstvo da budem na ovom balkonu u prošlosti nekoliko puta, ali ovo je neprocenljivo i nezamenljivo i ovo se neće više nikada desiti. Definitivno ovaj osjećaj. Da stojim ovde pored velikih šampiona, ali pre svega velikih ljudi sa kojima imam, hvala Bogu, prijateljski odnos, i sa nekolicinom njih sam pričao pre nego što smo izašli ovde pred vas i rekao sam im da sam ja lično, a naravno i svi vi, osetili tu njihovu slogu, zajedništvo, i to je nešto što nas je okupilo ovde da proslavimo ne samo taj uspeh finala svetskog prvenstva, već taj moment ljudskosti koji su oni pokazali. Boriša je heroj nacije i zaslužuje da mu svi skandirate: Boriša, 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 Boriša! Ljudi, hvala vam od srca. Završit ću samo sa ovim, jer previše toga želim da kažem, ali ne želim da ovde budem sa vama sa mikrofonom toliko dugo. Želim da svi slavimo, a hoću da završim sa ovom rečenicom: na svetu nijedna nacija sportska nema ovaj duh koji mi imamo. Živela Srbija! Zamolit ću sada